Htela sam da radim rođendanski vlog, danas je 26. oktobar. Međutim, rešili smo da ćemo da čekamo bebu, pa ćemo da pravimo veliku žurku, da kažem. Tako da današnji vlog će biti, ne znam, bit će vlog duži. Spojit ću nekoliko dana, tako da uživajte. Я влог с Сонюшкой делаю, покажу, что ты кушаешь. Да. Серп. Видишь, что я думаю, муж? Ове. Помфрит и каймак. Меча помфрит и овой кетчуп. Вкусно? Нет. Нет. Очень вкусно. Evo нас славимо prvi deo rođendana. Danas je 26. I ne vidit ćemo, ali da? Lav. Gonjirić. Posle pohrita jedemo kraba, ja to neću da jedem, a ja jedem šta je ovo, rižot. Ladno, a vidite šta je meni muž poklonio, ne vidite odavde. Ogromne su, 1,20 m. Pa ću da vam pokažem. Jel, gledajte što sam dobila. Šta radimo? Evo sad sam sa mužem pružena na doručku i trebamo da idemo na moj radin video, pošto smo na, jel te, vlog. Idemo u politiku. I gledaj se ulazi da se kandidate za predsjednik. Šanse mužice. Pa da produžimo, vratili smo se sa doručka, evo sad muž ide da štampa nešto, znači radimo nešto jako bitno. Kao što sam vam rekla, mene je muž već uveo u posao, zato sad manje pravim haljina. Ne znam gdje ću posle porođaja, šta će biti, da li ću se vraćati isto u Mila Poljska, nadam se da hoću bar del, a vama su druge strane će pomagati mužu kao što mu i sada pomažem. U suštini to je to što se tiče ove važne vesti i važne stvari koje danas radimo. Evo to muž nije. To je, ne znam da li će, naravno da neće htjeti da vam ja pričam bilo šta. Uglavnom, radit ćemo jedan intervju. Sad smo pisali tekst, ja sam ispravljala muža koliko smešno to vama zvučalo. Ali on stvarno sluša moje mišljenje i ne znam, on je nama, kako da vam objasnim, on je naša, to jest moja pametnica, moj mozak. A ja sam kao glas naroda, glas razuma, pošto je on... On voli mnogo da priča, da obrazlože i onda to jako dugo ide. Naprimer, u intervju koji treba da traje 3 minuta, kod njega traje 10 minuta i onda ja to skraćujem. Ja to skraćujem, on to sluša, znači sluša mene i sluša svog oca. I to je to, tako da sad snimamo to. Ja sam rekla da ja snimam, nadam se da će ispati kako treba, gledat će jako važni ljudi. Pošto intervju nije za televiziju, već je nešto vezano za politiku. Rekla sam da je on u biznisu i u politici. I to je to, uglavnom sad radimo neke slike. Nešto što će biti u intervju. I da, sad kad budemo radili intervju, pošto smo pisali tekst bukvalno noćas, ispravljali sada, morat ćemo da pravimo one A4 formate, tj. Da štampamo na A4 formatima, da bi on čitao. I nam se će sve ispati kako treba, zato sam ja odgovorna za taj intervju koji će gledati važni ljudi. Tako da divno. Ako zastarem, što može da se desi, ali valjda neće, imamo još 5 sati da pošiljemo to, tako da sve u poslednjem momentu, kao po običaju. Ali dobro, držite palče. Da, i kao što ste primetili, ja ne mogu da pričam. Da, i što se tiče usana, znači ljudi, komentarišete mi video o trudnoći gde ja vam objavljam da sam trudna, jej, super, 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 i meni pričate kolika su ti usna. Kao prvo, usna nisam radila godinu i po dana, ajde sad o tome da vam kažem, pošto sam se setila. Godinu i po dana nisam radila usne, od početka onog snimanja, kad pre godinu dana, to je bilo novembra, nisam radila do toga, ne znam ja koliko. Sad sam trudna, otečena, natečena. Evo, da vidite, na primjer, vidite prstenje. Dobro, ovo mi je baš veći, pa možda će da se skine. Ali ovaj nema šanse, vidite?
to je novi. Tako da, ruke su mi natečene, noge su mi natečene, usne su mi natečene i to morate da shvatite. Znači, trudnoća otiče, nos mi otiče, znači, sinoć sam htjela da vam snimim video, kad sam se pogledala u gledalo, a meni oči kao kineskinja sam bila, znači, bukvalno mi se jedno više zatvorilo, drugo se više otvorilo. Znači, ja ne znam na šta ličim, na sve, samo ne na čoveka, tako da zbog toga... Ljudi me gledaju što snimam, na prometnoj sam ulici. Tako da zbog toga su mi usne velike sada. Mislim, ja volim kad su one velike i muž voli kad su velike, ali kažemo. To je prvo. Drugo, kad se budem porodila, vidit ćemo kako će usne mi budu. Ja se bojim da će mi biti premale i bojim se da ću naravno da odem da ih doradim. Ako ih budem radila, snimit ću vam da me pljujete još malo. Ne znam, ali kažem vam, sad su natečene. Znači, sve mi je natečeno. Vidjeli ste po prstima, evo. Ne mogu da skinem. I da, to je to. Snimit ću, ubacit ću neki kao neki vlogić, vjerojatno će ovo da izađe u utorak. Ne znam da li se da vam snimim kako budem snimala muža. Vidjet ćemo. U suštini, nisam dugo snimala, nisam baš dugo snimala, tako da ono. Ali dobro, nebitno, uglavnom brbljam, ne znam šta pričam. Imamo kontrakcije. Lažne. Pošto se vežbamo. I to je to, znate, sam treći trimestar. Verovatno hoćete da vam snimam nešto o trudnoći, hoćete da snimam kako sam saznala, hoćete da snimate, znam da hoćete porođaj. Ako budem uspela, snimit ću, muž je protiv, naravno. Pošto tu ide tehnika disanja koju trebaš da pokažeš. Da pokažeš, ja kad se budem porađala, verovatno nećem biti ni do čega i ko zna kako ću da izgledam. Ali to nije ni bitno, ja sam za snimanje, međutim, kažem, disanje levo desno, pa će onda ispasti, evo je ova, kao da sam snimila, ne znam nije šta, tako da razumite. Ako budem snimala, snimat ću bez disanja, to ću da režem ili ti da sečem. I to je to, šta budem uspela da vam pokažem, pokazat ću vam, idemo sad na fabriku, tamo ćemo da snimamo. Radimo slike sa predsjednikom trenutno i to ću morati nekako da ubacim u video, ne znam kako ću to da ubacim, a da ne izgleda previše ono, tipa, vidi s kim se slikam, to je s kom je otvorio fabriku. Ali dobro, uglavnom, to je to, pričam vam previše, ljubim, vidimo se posle. Stigli smo. Sada smišljamo kako će ići kadrovi, snimila sam deo, mislim se izgleda super intervju, yeah! Ja nazvam imena, niste vidjeli sa mojim stomačićem, evo nas. Završili smo snimanje, sve ispalo super, uspeli smo na vreme da pošaljemo sve, tako da je muž prezadovoljan mojim radom i delom. Ljudi. Znači, super sam sve odradila i sada već krećemo. Evo da vidite što pijem, jedem, pravim džubre. Upravo stižu poruke, roditelji su prezadovoljni, to je glavno. Muž je prezadovoljni, uspeli smo da pošaljemo sve na vreme. Sad smo još uvek na fabrici, kao što možete da vidite iza mene. Neću reći fabrika čega. U suštini sve je poslato, bukvalno smo sat i po do kraja vremena koje smo imali uspeli da pošaljemo. I to je to. Sada idemo, ne znam nija gde, možda ćemo negdje na neki ručkić da proslavimo. Posle toga po dečicu, sad je Filip na raspustu, tako da je kod bake i deke. To je njegov, znači ja ne znam, Filip je toliko vezan, to mi je najstariji sin, koji ide u školu, pa zato imamo jesenji raspust, toliko je vezan za dedu, to je neverovatno. Tako da je sad presrećan, bukvalno će nedelju dana da bude kod njegovih roditelja. I to je to, oni su još uvijek u stanu, mi smo sada u kući, oni će za oko 2 meseca da dođu, nebitno. Da ne skrećem sa teme, to je to, sad ćemo vidjeti koji su planovi. Trebam da dobijem rođendanski poklon, ali sad nismo imali vremena za to, zato što smo bili u žurbi i u frci oko ovoga, što je važnije naravno. I to je to. Uglavnom moram da razmislim šta želim za rođendan. Ili ima neki predlog šta bih mogla. Šta bih mogla? Mislila sam možda bundicu neku od... ne volite vi bundice kao ja. Ne činčilu, nego kako se to kaže na srpskom. Mama mi je rekla kako se to kaže na srpskom, ali ne znam. Uglavnom, brown je.
ne znam kako se to zove, nije nerc, to je obična, nebitno, vidjet ćemo koja je, bundicu i sat ili možda kartije one narukvice da uzmem ili šta da uzmem, ne znam. Nebitno. Uglavnom, ja i beba radimo punom parom, kažem, muž i ja, bukvalno kao dva privezana creva ili ne znam jako, od zadnjih ne znam nekoliko, koliko pola godine ili više, i to je to. Znači, Milica kreće u biznis. Uspela sam stignem na frizuru, to je zaparam kosu, tako da vidno. Sad ću da vam montiram vlogić i vidimo se na YouTube. Još uvek su živi. Jej! Yeah. Emo je cveće. U suštini, slikanje. Nemam vremena. A sad ću da preživjeti do sutra. Ćao, ćao! Ja mislim da svi vlogovi koji budem snimala bit će iz auta, zato što ja ne mogu da mrdam. Ja sam kao kreten, eto juče sam se izmorila i osjeća se trudnoća već, zato što sam danas kao ne znam nijako, bukvalno ne mogu ništa da uradim. Bili smo na doručak sa mužem, tamo nisam ni snimala, prosto ne volim to sad po restoranima. Ne znam, nekako mi je glupo ovako, ajde kao nešto pričamo. I evo sad me ljudi gledaju, čekajte. U suštini, trebam da perem kosu, kao u 3 imamo frizera, sad je 12, trebamo da odemo opet do fabrike. I ne znam da ću da uspijem ili ću opet da kasnem kao po običaju. Hoću da pravim neke loknice, mislim ću lokne. Pošto ajde da menjamo tipa lokne i ravna. Evo da vidite kako danas izgleda. Što se tiče trudnoće, ugojela sam se za sada 8 kg. Imala sam period kad sam se ugojela 10 kg, pa sam onda smršila još 2. To je zato što sam se kretala toliko. Bili smo, kao što znate, Kina, Hong Kong, levo desno. Do toga sam imala plus 10 kg. Ne lažem. Do Dubaja plus 10, u Dubaju sam smršala 2. Tamo sam još smršala 1,5 kg zato što... To što sam se prvo ugojila, jer u Kini nemam šta da jedem, jer ja samo živala na pici, na burati, ne znam ja na čemu. Dok muž radi, ja se sunčam. Da, otprilike tako. Evo kako, zašto meni služi auto. Ok, na helikopter. I evo što ja radim. Sunčam ja. Ljudi, vreme je savršeno, tako da održavamo Dubaj i boju, još uvek. Uspela sam za vašu frizuru, sad će možda dođe po mene. Idemo na ručak, pa idemo po decu, ja vam to ne snimam. Jer lav, kad god ga uzmemo iz obdaništa, on bukvalno ne sileće sa mene, tako da ja ne mogu da se snimam, zato što ćete ga vidjeti. I onda vam montiram vlog i idemo s tim na YouTube.